Ništa, nešto sam kontao nešto. Kaže, gledao sam tu atletiku, ovo što bilo ovih dana. Ovo, ne ludi korać, brale. Ali da, nisam to hteo da pričam, nego... kaže, 1500 metara, dobro, reko, trče ljudi, znaš, šta sad, ništa, 1500 metara, to... A znaš šta mi to bilo? Znaš, kao razmišljam, je li to 1500 metara, mnogo metara ili malo kilometara? Znaš, jer ti kad vidiš to ti je 1500 metara, a to je u stvari, kad se preračunaš, jedan i po kilometar. Jer to je jedan i po, to nije ništa, jedan, znači nije ni dva, znaš, manje od dva, ali je za to 1500 metara, znaš. Sad mi ja daš razmišljam, je li to mnogo ili je to malo? Jer ako je u metrima, onda je to mnogo, znaš. To je baš puno, 1500, sad, znaš, uzmi sad da razmišljaš i računaš i nabrajaš, ne znam, 1500 nečeg, znaš. I ovamo ima, to je baš mnogo, da, jest. A ovamo imaš, ono, 1500. I onda, znaš, to izgleda kao da je malo. Tako, meni, znaš, ne kapiram, ja više trče. Jel on kad hoće da trči, kad treba da krene da trči, da njemu kao u glavi, kao ja koliko je ovo 1500 brale ima, ili kaže, ovo je 1500, to nije ništa. Kapiraš, to me malo, znaš, malo zbunjuje, eto, to sam teo samo da podelim.